Sada ćemo o jeleku srpskom i to ženskom. Marijana? Da, tako je. Ja se nalazim pored stola koji, pa ne znamo dakle da krene. Mladena Gojković je poznata u ovim krajevima da sprema najbolje i najkvalitetnije. Da, bar tako sam čula, Mladena. Pa, ako vi kažete tako, ako žiri... Tako pričaju ovde. Dobro. Ja ću, volim kad neko tako kaže, ali inače, čačanski kraj ima dosta kulturno-umetničke društva, da isto žene rade dobro kao moje. Prepun sto. Stara srpska tradicionalna jela. Pa jesu, ovde sad imamo danas 40 vrsta i neki i više spremamo. Evo, danas smo se pojavili kod vas ovde u emisiji u Gornjoj Trepči sa ovoliko jela. Puno jela, ali uživat ćemo i u dobroj staroj pesmi. Da, jeste, pevaće zajednička muška i ženska grupa Gajla, Milja, Slavuja. Da čujemo. Hvala. Ko tu bolje mesi? Muška ili ženska strana kada su jela u pitanju? Ko bolje mesi, Žika pita? Pa moram da kažem da smo mi žene, Boga mi, ove muškarce naše savladale, da kako idu na pijac, nose li ga nose i okreću, peru plehove, ali sve u redu. Lako je Mladeni kad je mikrofon kod nje, pa ovi ne mogu da demantuju. Pevajte, pevajte onda, u redu je. Milja slavu ja dugo gajla milja slavu ja unije Slavu